Evo, ovdje kećina i danas malo kod svog komšije Sulje, da vidim šta danas radi, nisam ga odavno posjetio, da vidim je li živ, šta se dešava, šta radi. Već su me osjetile njegove čuvari, cuke. Da vidim šta Sulje radi, plete korpe, sve pletiće. Na njegove kućice, šta je ono napravio? Svašta. Od pruća je on opleo kućicu nekakvu. Isto je dom za vješanje. Samo će mu je dignuti u zrak. Idem tamo dok me nisu cuke napale. To je njegova priroda. Ovo je seoska voda, rezervoar. Sad idem vam kod Sulje. Isto onaj azil za pse, ima i na sve strane me izviruju, napadaju, laju. Bježi tamo. Bježi kuštro. Koni ga Sulju, iz mene strah. Evo nas u Suljnu vikendcu. Šta je ovo napravio? Suljo! Suljo! Jesi živ, jad? Ja sam jebote. Ja sam, brate. A, šta je ovo, di sam ovo došao? Evo. Kakva je ovo radionca? Evo, vidim. A, pa gdje si, Suljo, šta ima, kako si? Evo, selam i... Selam i merhaba, da je to poslao, Suljo. Da je hiljadu nas. Ale, nisam ti došao od proljetnost. Ne znam, kad sam te snimio. Ja sam kad si dole kočio onu... Ma jebovati, evo vidi, bjeda i jebi ga. Nema drugu. Muko moja, šta ću s tobom? Eto ti moj, brate moj. Ajde, rekode, danas. Ha? Danas su jagmi malo slobodna vremena, rekode malo su ulju, da vidim šta mi su ulju radi. Evo vidiš. Šta je ovo, roba? Pa ja, evo. Sepeti. Pa ja. Sad je tvoja sezona, oni idu sad pred zimu, jel da? To najbolje se prodaje sad pred zimu. Pa jes prav, oni uvijek, kada ko hoće kupi, ono kupi, a kada neće, neće. To kupuju. Evo, cijelo lito mi bili skoro. Hajde. Cijelo lito. Izađi malo van da vidim šta, šta si. Izlazi, izlazi da vidim šta si radio. Jes čuo. Izlazi, nemoj meni, jes čuo. Da te malo bolje vidim, ovdje bolje svjetlo. I cigare, momak puši. Nešto si mi ofalio. Ej. Ma nisi bolio koronu možda? Ma nisam, ja sam obolio i dobro majko. Ova me noga najgore kećina smori. Noga? Smori. Ali šta ću? Šta ću? Jebi ga. Ovdje si cijeli život, briga tebe. Pa vidio si sinoć, ošao malo hrane. Sinoć si prošao u pola deset čini pa se. Pa ja, ovdje su hrane donio i jedno krmat mi dolazno kompire. Jesu pa, juzerali, jesu. Ma nisu čudo. Ma lakše ćeš pokopat. Jes, pokopao. Hej, šta si ovo pleo, nešto sam zapazio ovdje. Je, gledaj. Šta si ovo materiti napravio, da vidi. Gledaj. Šta je to? Ovo je čovjek bio naručio. I slagu. Jedan smiju. A, Sulje. Evo vidi. Ovo sam naš, metno samo da mi ne gnije odzor. Ja. Beži garu tamo, beži. Beži. Tako je Sulje, zaglavim na njeg. Vidi. Samo malo. Ej. Samo malo Sulje da prođe. Ovo da sve valja.
Ne, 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 gleda. Vidješ? Ne, mrvo, kako ko misli, ba. Ne, utvrđeno. Kud su vrata, čekaj. Valja ovo oplet. A moj Suljo, koliko si dana proveo za ovo? 15 dana. Ovo si vrtio pleo. Evo ćemo pokloniti Ratkvi Halidi. Ha? Vo more? Oni malo vole ovako ove male kućice. Mora vala svako. Ne nadit ćemo i za Đuđer dan. Mora vala. Jel to teško sad nije, sušlo se na suncu, jel? Nije se ono suvalo, se ne mreš rušit. Vidite. Ma nije, ne mreš ono suvalo. Vidiš ti. Uštio? Ne mreš se ono, jer da je samo malo kako bezbolno nešto. Ti bi to malo lakirao sad, jel? Ja. Nema. 15 dana sam ja ovdje probao. Ovo si pravio? Ja i... Ovu igračku? Ovo ja bi ga odzgur donosio. Pruća, vidim već čapiće, nema ovo je. Pa vidiš? Tako, vidiš. Sve. Tako. I, šta čovjek naručuje i slagu, jel? Slago nema ovdje. 15 dana si džaba radio. Džaba radio, ali isto jebo ti. Koga jebe, ja ću odmah sak drva složiti. Ovdje drva složiti, ne lono u motor prokisnuće ti ovo ovo šupe. Ovdje sve valja. Ovo samo valja za kukuruza, ja mislim. A? Za svoj ovo ti je bio velik balkon, volim, na primjer... Na terasu? Litos. Da se dica mogu igrat, ko ima male dice, samo i zatvori tu. Kio, litos je ovo dobro. Samo prozore i evo ga. To, Suljo. Ili... Je ledna dobra. Je ledinu, fino. Samo ozval bec da ne gnije, eto. Pa se ustao sam ti ljučio. Stio. A lipo ljeto, hej. Ajde, volan ovdje. Priroda, hej, ubija, vidi, rast. Gledaj. Svega poti. Imaš. Šta ću, ti sam sjed za onu klup, tamo, srušilo ti se sve. Srušila se na tamo klupa sudio. Beži tamo, beži. Čemo ujesti. Evo, vidi. Ja samo nabijem nogom, biš. I ti izludi me živa. Prokopu za vode. Odat ćeš vode, jel Sulje? Ako ima ne porok, pa nema ne ima. Evo, razvao mi je čovjek. Je razvao vodu? Jest. Pa, kako ono kažu, zec, suši mi je ražanj se sprema, jel? Evo bi ga, kakale iskopa, ma nema od toga ništa više, gotovo je. Gotovo je. Jel da? Me jel drugam. Pa ima 20 cijela. Kakav je ovo kanalić da vidim, Sulje, šta pa, će ovo? Ovo gore ići, vidiš. Ima još jedan, 20 metara iskopa. Uff. Sada ću nema šlovka, sada ću djeba kopa i ljivo ću se trpati. Evo vidiš. Ovo je stari puj, gore šumski, u šumu ide. Mora me onda gore, vidiš. Ja vidim. 20 metara ima prekopati. Gore voda, gore bi se spojio. Pa ja gore ću se spojiti. Evo vidiš. Šta ću? Neću, je bi ga onaj... Bija rekao da nema od tega ništa. Ma vidim ja ti se lehuraš isto. Ha? Vidim da mi se lehuraš isto si. Pa vidiš šta sam ja na sebe donio. Ja. Pa vidiš. Sve na sebe. Sve ovo vam. Ja sam materim sve na sebe. Eto i drva donesem na sebe. Saš? To je trišće otpad, jel de? Ma ja ovo... Pa nama će naložim, znaš. Pa ja. Onaj... Lakše je vatru naložiti, ali okisnuti to trišće sirovo na ništa. Ovo ja pograbim, samo eto što sam juče ne znam šta sam naložio. Ja sam te iznenadio. Da si ti znao da će ti doći, ti to malo sredio, ja mislim. Pa bio, nije, bez razlike ja sredim, Boga. Kako je, da evo ti ovaj obruč ostao ovdje. Jesi ti joj, Boga mi ja sredim bez tebe. Dobro, dobro, sur. Samo da kažem, sada ovo me pricako da mi je viš čapaca dok nije udarilo, ako udari gotovo je. Mogu se slikat. Slikat ćemo se svu zimu. Šta je tu? Pa podić. No, za korpi. Ej, da ne bi unutra snimao ovaj... Bolji mi je snimak vani. Ajde da malo klupu ovdje sjednemo i malo... Malo ćemo... Mora snimiti. Što go snimiti? Dokle sam došao. Da vidim šta snimi, hajde. Da vide tvoji donatori. Dokle si došao, di si stao. Ne mre se dalje. Ne mre se dalje, je. Evo, vidiš šta mi je čovjek radi, hej, gledaj, ovdje započeo, ovdje otpočeo. Vidiš, ovdje pošlo dobro, a gledaj šta mi ovdje radi. Gledaj.
Ruke mu, kako nu kažu? Pa jebi ga, ako ništa nakon ću uni sa tabla, sad će biti za izbore, pa ću nakon lipit uni tabla. Mani plavi tabla. Jes čio? Pa ću metiti ovako, jebi ga, manje puši. Pravo si. Malo stiropora, malo plastične vi tabla, malo lepenke. Pa jebi ga, bilo šta. Ne razvira stiropor, fali mi stiropor, vidiš? Pa vidim. I ovom dole, danom. Ovdje je sve ulipljeno. Ovdje li i vam mi fali. Jesi zaprznio ovdje, gledaj. Gledaj. Pa ne mogu prostati, tada vidio sam sve opru. Stani da skinem ovaj duksecu sa sebe, ja izgori. Dobar. Evo ti kamera, čuvaj kameru. Snimaj, vrti tamo, evo. Ajde. Gledaj na taj god televizor. Jel ti? Znaš šta? Stani ugašće, da. Pauzirat ćemo malo. Pa, pauzi. Šta kažeš, neće? Čekao. Da mi ovo uradit, ne mogu prostrat sebi. Studena odozdova. Prostrat. Ne, vidiš, uradio si plafon. Ma nije urađen. Čekaj. Ma jest. Treba 510. Odmah toplije. A, to... Ja sad prokuvam. Pa toplije, kećer, još da što ovo uradi. I... Još dole otiče. Da je poda. Otiče ti, Boga, dobit ćeš no, ono, u noge. Da je poda bilo. Od betona, ladan beton. Skup, kećer. Ha? Skup. Kup stiropol sada. Pa i stiropol i pod. Ja? 400 maraka, trebam najmanje 300 maraka ovdje. Za broski pod ili laminat, nećemo laminat. Broski pod ili dasku. Daske! Samo ćemo daske ako nađemo digo do njokora. Daske, ja. Da je samo dol. Jer mi ne mogu prostor kećina. Evo čekam da mi ovo završi. Ako kupit ću sutra onaj. Petak ću kupit. Jednom bio mi vreće koliko mi treba. Pa ću kupit pa nek plafon natraju samo, da mogu prosti, pa jebo ti ovu, jebi ga, bilo ne bilo, šta ću? Tako e, ovako ću metat ovoga, jebi ga, šta? Skidit ćemo, ima u gradu one reklama sad za izbore. Pa to je to, ja. Skidit ćemo i tabla i nalip ćemo malo. Ja, ovo je, ja vidiš što ovo čeva kod razmu. Da vidim. Ja vidiš. Slamo mi je svjetlo neka. Evo ti dole, vidiš, čekam, vamo cijev onu. Onaj šlovo gdje ti se uključiti, sve je čovjek napravio, evo, i pipu i sve. Ali nema vode. Ali nema vode. Tešanski kiseljak će ovdje da vrije sulju. Da? Tu će da vrije tešanski kiseljak. Neće. Daj Bože da provri. Daj mi vam, stani vam, vidi šta ovo imaš u ovoj šerpi. Šta imaš u ovoj šerpi, materijet sulja. Bila će hrenovke, neka. Pokvasit će se bez friždera ništa. Ha? Ma nemaš friždera, pokvačet se to, odmah moraš jesti. Ona za tri dana. Evo imaš sad kućni, imaš svašta si donio. Pa imao, a bar kod nema ništa, jebi ga. Eto sad znaš koliko sad... Daj ovo završit. I tu vodureno mi. Štio, ali ne moraš. Sulje. Ne mogu prosit, bale. Ne bi ja ovako prznio. Ne smijem da kad je ovo nekad se dolazio... Pa bilo ko apoteka čisto... Pa i bit će ko apoteka! Ovaj posao je ovakav prljav, ovo koplete ovako je. Ne, ovo niko ne vri, kako je? Ovo zato ti bježiš od kuće, ne mreš ovo radit kod kuće. Ma i nemam di! Pa vidiš ti, vazda je to trišće, gledaj, prljavo. Što? Pa i nemam di, da bitio. Znam. Evo vidiš, znamo će šenjat, di obisim, evo. Vidiš? Haj, koji ćeš... Što ste zapaliti, ja ne doći. Evo vidiš, di frenjer obisim i... To što ste oni poslali zemci. Jedu, hvala im, di čuno, di neću. Evo, vidiš, ovako obisim na večeri, evo. Evo. Kandilo, jel da je? Hvala, evo. Bravo. Samo ja pravo često držim. Ubit će te po glavi. Gledao, ti bi rekao nije nalažen. A Boga mi isi noć gorio, jet, nema šta drugo keće. Evo imaš tikava, ej, sulju. Ovo ima, to je onaj mali, onaj kravi. I ovako za ti kvenjači. Pa skinijem, znaš, da ne bi razbio. Moram čuvat. A moj sulje. Ne budeš poslije ništa. Ej. Pa sad što ti vidi za sad? Samo ne... toplo ti sada, a ova je nagradio ove tvoje donatore što ti uzimali ovaj stiropol. Toplije odmah, vidiš što zvoni. Gledaj. Nema, pa to... I tamo jedna strana, plafon si uradio, samo put. I ova gornja strana. Ja. Hajde nešto ćemo. I pod.
Možda će te neko obradovat, svi ćemo. Hvala im te čuli, nečuli. Da, da, donatorima svima. Gleda, ja i ne mogu izabrat ni onega ni onega. Ja, gleda. Oni su meni napravili, oni su meni pomogli. Hvala im. Allah i začuvao i njiha i njihovu dicu i njihove žene i sve. I žene, dobro sve. Pa ne, pa ja govorim. E, svaka njima čast. Imaš li vatre? Ma izgori ovdje, izgori. Ne ložio, puši ti ovaj pored. Pa puši, jebi ga, šta ću ja. Pa vidi da su uvijek otvorena vrata, jebi ga. Vidi. Vidi. Ne su ih punili na lom. Gdje ćemo jednu razbaciti, to ćemo unutra sjetiti ili vani? Hajmo, di go. Hajmo malo vani, ali hajde, ovdje mi je. Hajde, puni će ovo rad. Hajde, ponesi vamo, ja ću snimat kako malo radiš. Hajde, njegovi sepeti, kope. Ponesem samo sklopču. Sutra je dedek u turbetu, hej. Ima oni vrtirepki počeva turma. A šta mi je koris? S tim ću otrati. Ja. A ne imaš tim. Možeš vamo na ledenu. Pa hajmo negdje. Hajde tamo ću na ledenu. Ponesem stolč pa ne, ja ću taj ti, samo sjedi i radi. Ono, šta sam ti joj reći? S tim ću otrati, teći. Ma ja i to što kažeš. Lahko bi ja. Evo su me. Ma lahko bi ja tu. Iš. Jednako ti ono. Jedan. Jebu. Vidiš li šta sam ja nasledi jedan dobu ikariju? Vidim, vidim. Ono sam veliko brime na ovim kolicima. Da ne ješ li dobit bruh? Bruh pa šta će s tobom onda? Ha? Ne ješ li dobit bruh? Pa dobit ću sve, jebi ga. Kile! Pa vidim sam šta se radi. Da vidiš kako je Suljo lomi, gledajte. Vidiš sam moj, brata moj. Malo se ja i Suljo našalimo. Da nam ne bi zamjerili ovi naši gledovci. Mi se poznajemo, znamo se i znamo granicu šale. Moj, brata moj, hvala im. Evo vidite kako tu Suljo ljudima radi. Jesi nježan Suljo, hej. Ha? Kako ti to nježno, fino radiš. Pa to ruke se pozlatile. Moraš, jebi ga onaj. Ne moraš ti svašta ljudima plest. Evo vidiš, ova ne valja. Što, mlada, mlada? Ma mladi kovo ne ima. To nisi našao stari kovo? Ma jepa. Evo vidiš, ne valja. Baci. Ne mora bacat, vidiš da mi treba. Ti ćeš to iskoristit. Pa jo kako? Ma ja mislim baći, to njega iskoristi. Ja odakle njiha da mikarim 3 km, 2,5 sigurno i 2,5, 5 km. Ja? E, nema bacanja, ne. Bravo Sulje, ne, bravo. Ne bacat. Evo sad će Sulje površavati, ovo se zove površalo. Ova pletenca, vidite kako on to plete fino okolo. Moj, brate moj. Ja sutra, ali gdje su, s čim ćeš, jel? Povezno te ja u turbe, ali bit će mi puno auto. Pa i tamo je koji ovdje je. A vidi, si hoće kupiti, neće, eto ti si, hodaš. Eno ona. Jebo ga ti, eto 7 maraka izašla. Jesi čio? Znam. 7 maraka. Sada, bilo 6, eto sad 7. Kako je ovo? Kako je bila korona, poskupio si malo, jel? Ma nisam ja, jebi ga, vidim i ovi daju i ja ću. Šta ću? Ne moraš ni mimo. Ne mogu, kako ono, kaže, uši mimo glavu, jel su? Ma ne mora, brate. Šta što ja danas nemam... Čuva? Ja? A šta ja imam danas, nemam 15 maraka. Nego da je nać kakvu i koja ima penziju dobro. Ti bi se ženio, jel Suljo? Ma ne bi ženio, nego bi otišao da zaradim. A da zaradiš, da te vodi kakva, jel? Ma jedan u bijedu malo. Da pogura malo bijedu, jel? Ma ja vola, nemaš ti vodi. Moramo te sredit, malo ću ti obrijet kravatu, odijelo i... Aj ja vola. Puhnit ćemo reklamu, evo ga za izbora se ubio. A?
Mogli smo te kandidovati za izbore, Suljo. Pa čači još, ne mora to nas zapad. Mi ne znamo krast. Mogu si nam biti predsjednik, bar mjesne zajednice, jel? Ti, mi ne znamo krast. Koni. Ući ćemo se malo. Lijepo i ti, šta su mi dali? Pa šta su mi dali, aj zimi. Da mi nije ljudi, ne bi ovo nikad ja napravio. Nikad. Što se tiče stranaka. Ma neko mi reče da se kandidovao za predsjednika mjesne zajednice. Ja? Ja. A piše dići ja to, moj brat, ja sam sasvitom svađen. Pa nisam ja luz ni budala. Jel' de? Ma ne bi ja to... Nije se rodio ko je svi tu godio, jel' Sulje? Ma hajde, bilj, volen. Tako je. Ja! Ima ko će. Tako je, Sulje. Ima. A meni to ne treba. Ne bi sad zavadio se ljudima, ba. Pa bilo ni... Nikad nisam to da sad budi. Nema, moj brat. E ovo je, što zaradiš na desanog kata. Gledaj. E, moj brate, moj. Pozlatle se one tebi, Suljo. Samo da mene noga ne boli. Lahko bi ja sve, odmah keći me noga boli. Taj rečiš jasno. E vidi se sinoć, jebi ga. Ma isprizebu ovdje se. Kako li još? Ja, što kažeš ti, prizebu u moj. Onda je bilo zimus, nije bilo ni ono urađeno, je čuo. Ja. Jebi ga. Vidje sve ja iskoristim, u mene nema... Da ja ne iskoristim. Jena vidiš. Čovjek kada napravi, ja te napravim, te gdje su? Aaaa, Sulje. Kad ona jedna, ona tvoja roca, kada znaš ti ja 100 maraka, pa kako te nije ti jedna, ti ja 15 dana, znači 5 maraka imao dnevnicu. Daju ti za ono 100 maraka, za onu kućicu. Je. Yeah. Pa pošto će me prodati ako se nađe mušterija ovako. Daj mi reći cijenu, taj, daj je tuhnemo ako mognemo. Ja, išlo 100 eura. Išlo 100 eura za nju? Ja. Čekaj da vidim. Ako da niko, ako ne da niko. Ako da niko, ako ne da niko, onda će... Onda će ovo odnaš za drvo. Onda će ona plant izgleda. Čuo? A? Ako ne da niko, ja ću nju za drvo. Jer ću po košaku. Jesi čuo? Daj će ti lisca, ovdje mora ući. Ja ću kup 3 koze. Evo nam jesen, evo nam stigla jesen, Sulje. Stigla nam jesen. Stigla jesen, rekao. Suljo, malo neće, moram ja jače pričat. Nismo na istoj frekvenciji. Ja? Kolani što sam dotru. Nemaš, di? Eto, površio si tu korpu. Ja, ima još jedna. Koliko si danas oplu? Vi. Dvi. I sepet. I jedan sepet. Ja. Dobar momak. Troje sam ja opet. Ma mogu ja opast, jebi ga onaj. To kleca. Sad ima robe ovdje, kad nema, onda je gadno. Ščio? Ja. Pa onda je gadno, kad nema robe. Ovi. Statet. Uradio sam, nema 70 maraka. Moraš platiti struju. Nemo! Moraš platiti struju i hođarinu. Kad umreš da imaš džabni onaj, džabnu ženazu, Suljo. Što? Ej! Ti imao ne imao. Evo vidiš ti, kaj da dadneš čenatu. Neće. Nemaš nikad. Šta kaže, dadneš čenatu, jel? Ja. Ščena ostalo, igralo se. Ah. Onoj moj muharam, bolen. Šta će? Da li mu ne znam šta je radio i... Eto, ostavio sve.
Nešto će nikad dobiti. Ja moram ovdje ime čekati. Dobio sam nož dobar. Od koga? Ha? Od koga? Nije ovaj. Pa ajde iz Amerike. Nećemo ga imen, to rekao mi je da ga ne spominjem ime. Ne, idem, danas jedan. Znam ja, ne daj, čuvaj uspomene sude. Čak im samo kad to radi. Imaš sad garanturu, šitav narod te počastio noževima. Finemo kućice što ovdje moj narod napravio. Šta je to sada? To je onaj mesarski suljo. Obrije čovjek. Mora li obrije? Šta suljo? Znaš što je dobar? Što je ovdje debal? Je tu debal? Pa ti ne nosi... Ovo ovdje nas sve sparutati. Dobiješ upalu jagodice, jel? Jest! Eto ti moj, vrata moj. Hajde, hvala donator ko te počasti. Jest, hvala mu, di čuo da ne čuo. Tako, ne mora niču, hajde, njemu hvala, jel se? A nije, kaže, Suljo, imam dva, kaže, tebi jedan, sebi jedan. Ovo je to hrku, hvala ti. Jest. Kad do njega onaj dan, kad nam ja došao, kad nam ja i ti bili, donese ga. Dobro. To kad smo išli dole na gospojinu? Ja. A bio si mi stidan dole među, ljudi te zovu, ti stidan. Ja Sulja mi se stidi. Bili smo u Bugojnu kad je bila gospojna. Ja imam obraz, volen, i karakter. I... Tako je, Sulja. Nisam ja... Kako ko misli. Jest. Vidio se sam. Ne trebam. Hvala njima ljudima. Samo ću ja... Godine kovo da onda naplest. Neću korpa ja, samo. Gledaj mašine što je i Suljo dilja, gledajte. Kakvi Kinezi, ne znaju Kinezi ovakvu Suljo. Jedna pažno si oni nako rad, ono kućice. Vidjeli od tebe? Od profuća. Od tebe vidjeli, jeli? Ja su matere, ja mi počeo. Ah, rekao, nu. Zagulio frž, jel bio frž? A, nije. Evo vidiš. Da je. Znam ja gdje je zakočilo. Ali je široka svakako, znaš. Široka je. Da je zapovršala je. Ja. Nema moj, brate. Eto, devetara. I... 75 maraka. Ima li šta da spustim kameru da sama snima, da ja malo sjednem kraj tebe? Pa hajde. Ima li nešto? Oda donit sepe, stavit će mi na sepe. Znaš ja tebi sepati. Ako se zakubanja, razbit će se. Ja. Ne mora sa sepata se zakubanjati. Hajde, sad ćemo je postaviti nekako. Nisam ponio stalak. Ja vidim palu, jebio. Eto sepeta. Stavit će me na sepet. A gledaj. Ma i. I on opa sepet. Ja ću ga da džaba jebati. Ne mere s tobom niko, stvarno. Ne mere Suljo s tobom niko. Gdje ćeš kameru staviti? Ajde tamo ispred tebe. Už tamo? Tamo ćemo, ja. Ajde ti, ja ću samo naš tebi. Samo malo. Evo. Ne mere pat kamera. E tu će mi načurt neka snima. Bravo, čekaj sad. E, sad snima kamera, ja ću malo sjest kod tebe suda. Da neš me po zubima spucat. Eto, pozdrav od Kečine i Sulje za naše gledalce. Iz Brešćerova pa.
Šeprio noge. O, jas. Sad će. Sakrio buci. Ugrije se mene noge. Ugriju se, vidi. Ona uzmnoji se. Haja, pa vidi u mene čita da ima jedan ti, kako si juči, dok sam došao. Haj, vidi. Neće duša. Ej, to je sve u blatu. Odijelo, sve. Moraš ti šta hoćeš. Jel da? Ma je, evo. Bolje ti je sve rat nego ovo. Ma ja ću to malo sada, daj meni jednu dužu. Odaš je rukice. Eto površivo se, znao se kako je. Ma znam, sad mi važi uvost. Evo le, brate. Mala ti ova kućica. Daj ono rat. Ej, ovo ti malo za drva. Ha? Ovo ti malo za drva. Nije. Ma gdje su, ne ima šta je ovo. Nije. Toko naručim. Mora one gospođe nosi braja na pijacu, a? Neće, one samo imaju ljudi nosi. Ljudi nosi jaje. Neće i žena da nosi jaje. Neće one, moj vrata, moj pojedine. Ma ja rekao, naruči one žene korpu za jajava. Neće, veli, to ljudi sad nosi. Eto vidiš. Sada mora. 7 maraka. A dobro, ovdje kad ti dođe na noge, evo, a kad ideš dole u grad nosiš 8. Malo skuplje, onda 8-10. Nosim joj, brate, vidiš jedno i dole. Vidio sam ja te prođem pješice, dole ideš, nosiš pa na sebi. Pa jebi ga mora, kad nemaš ti, jebi ga. To isto magare malo nosiš na sebi. Moraš, jebi ga. Ne pita tebe onaj dole. Hoću ti ja isključiti ili neću? Ne pita Boga me, nego samo dojde kompjuterski izbac, a ja i stroju na kompjuter napravila, ja mu, a majko. Plaća stroju na kompjuter, jel? Ma ne, pa oni, ako ne platiš, odmah ti isključi, ne tebe. Neće ti više žiče kući. Neće ti više žiče osić, ne boj se. Ne penje se više na kuću, jel? Da? Ne penju se više na kuću. Pa kaki imaju, samo imaju dole, tamo dume. I hop. I samo rekli, nis plati. Nje. Kad budeš išao slučajno tamo, za Zemcu, ako bi ikad krenuo, oplašću dvije korpe i dvije vazne onim gospođama. Onim gospođama, da se jave. Sulja vas časti korpama i vaznama, jel? Sam mi bogat kaže, kad ćeš, onaj, ako... Ja zaboravim, kako se zovu, moraju nam se javiti ponovo. Onaj... Bude tog naroda puno se javi, ja to zaboravim sulja. I ta, što je rekla, hoće dvije korpe, nisi nikad saznao ko je ništa, je. Pa nosili smo onaj dan na gospodinu. Čekaj, ali druga, ona, kad nam onda još nije imao. Pa dobro, zaboravim šta bi. Znaš? Znao sada. Ma dobro, neko malo ih hoće islagat. Ha? Hoće nekad neko malo islagat sulje. Jele? Pa ja. E, ovo ti je se rasušao, hoće popucat sulje. Koji? Hoće. Trebaš malo polit vodom da bude žilavo. Šta? Sve je to. Pucat će se, kad ti kaže suho. Nemoj na suncu da ti stoje. Ma nemoj da ti stoje na suncu. Neko rasuši se, ispuca. Nema njoj veze što je se ona rasuši. Znaš to? Vidiš ti, ja pustim da šćavci provahnu. I ne moraju ništa biti. Vidiš? Sad su oni žilavi, jel? Ole, ja sam jučer i sustao jadan. E ovo dok sam primio. Koliko ih trpaš na sebe? 30. 30? Po 2 kila, 60 kila, jel? 30. A 2,5 km. A vidi... Nema, gotovo je. Sjetiš kripe kosti su uvijek. Oj, kećina moj, vićeš. Kad budem tvojih godina, jel? Vićeš onda. Zatak se mi... Ja se 5 puta na ovdje probu. Frcaš usnu. Ma ne moraš spavat. I ja isto tako, frcam usnu. Nisam, ja samo ne moraš. Mene strava samog spavat, sulju. Mene strava. Treba me samog spavet. Ma nije mene jebao, ti njega, evo vidiš ja ovdje, da jedan sidi, matre me nude.
Ispečem kahu. Doći jednu noć na prelom. Pa dođi. Ispečem kahu. Ne može auto sad doći, kiša razrovala put. Mora jesam ja bio napravio. Pravo reći. Ne, mene ostavio. Jel bila magistrala? Bio je dobar put, sad ne može. Jebi ga ja kažem. Ono je sa Hajrudin zajebo. Jel Hajru? Ne mogu. Neću ovo, da. Ono, ono je on sve zajebo. Znaš to? Jel si vidio gdje sam ja bio da ne ide voda? Kažeš? Jel si vidio gdje sam ja bio napravio ovdje kanal da ne ide voda? Pa vidio sam. Ali jebo ga ti. Taš ti kome. Koji ćeš baciti ovdje? Daj malo se zabavljam. Daj mi nož moj. Eto ti ga dole između noga. Eto ti ga između noga. Eto. Daj da se zapravi. Mene ovo treba. Tako sam. Ja sam bio napravio. Začepilo. Ja začepilo. I jebi se ona mon. Sagledajte. Sagledajte. Kameru on snima. Sad ne gledaju. Što? Sad ne gledaju. Samo da vidi. Pa vidi se bolje sve. Snima, snima, dobre. Rekao da nije naprazno film. A? Rekao da ne snimamo naprazno. Nema moj, brate moj. Pa ću istrat, ne mogu prostor, vidio se. Ja? Onaj... Tepe ovo, ali ne mogu prostor. Ne, nisam se ušli, ja. Došao, samo ne mogu dok onaj plafon ne sredi. Aha. Da, dok plafon sredim pa ću onda. Ali jebi ga. Ovako suž neka. Možda ti ovaj nož, vidiš? Stio. Nije može to skinut. Ni vidim ja nisi ga još... He? Vidim ja da ga još nisi dotio. A nije skinuta žito, šta ti ti odmah raditi, jel? Sad ćemo pravi pišću, daš kad smo mali bili. Evo kako će. To je za se peta. Stio. Uj, ovo. Eto, daj. Ma dosadno mi rekao, ode malo vidi dinje sude. Ne, ma... Nisam ti došao, ne znam kad sam. Pa ti prvo kažem, onaj... Jete, ne bi me sutra našao. Što, ne do Boga. Da si došao. Ja bi sutra ušao opet. Ne do Boga, kuda ne bi... Moram, dok nije udarilo. Da ne bi odapu. Što? Da dok nije udarilo, jebi ga onaj, da donesem sebi. Aha. Moram drva, vidim se, donesem. Onda je drva da nese. Ima usko sam. Ču plat koga da mi dovuče. Plat koga da dovuče drva? Što? Pa ću koga? Pa ću onaj da mi dovuče. Usko sam jednu... Jednu prikolicu. Iz pokupo krumpira. Sikiru. Sikiru. Ha? Pa to ne bi onaj... Sjećaš trklje bom? Idu, kako idu trklje? Šta trklje? Kažu, prodaju se trklje, sjeć trklje. Jel ti to isplatnije? Oma sjećam bom. Pa sam ti rekao... Ma vidi, sjećaš, a vada pletiš. Pa sjećam bom. Oj, dobro. Odmah galant na mene sviđa. Odmah mi galantiš. Odem sjećam i onda ponesem ovu. Po jedno brime. Uspu. Da ima. Nema moje, brate moje. Kada se neko čuje s njim? Sutra bi, kažeš ti u turbetu, ma i tamo je slabo, vidi se.
Стю, не та моя слаба. Я смотрю. Ема, посел мой найбуй. А кой ты изма сепете са? Дальше. Pa jebi ga, ima ona iz donjeg vakfa. Oni švecer, jel, dođu oni iz donjeg vakfa švecer i oni to priprodaju pa na pijaci. Ma i ja rekao, ko to uzima sve? Ma je koliko god kane korisno, jel? Onda ima oni livnjaci. Dođu livnjaci. Iz Livna. Zato su živi još oni. Ha? Zato su oni još živi, sulje. Još to su. Drži ću mi ruke. Ima onaj grvata. Osjeću se. Ha? On najbolji plaća. Ko? Oni livnjaci. Livnjaci najbolje plaćaju. E? Oni najbolje plaćaju. Još, brate. Ne znam da se poredi. Ja sam marak. E. E, Boga mi. Ovako ovo sam. Kaže, hajde. Steći. Ima jedan. 2,500 sam nosio. E, još sam. To nema računa od ota tu, samo do tre. 80 maraka tura. Sa oriškulja. Šta onaj, more ćemo te voditi negdje. Ha? Vod. Vodit ćemo te digu do Njemačku u Austriju da radiš. Ma ja, bolam. Nema viš... ovdje patnja, ništa. Nema ovdje. Bože, sači uvaj. Ovdje ni treca mrtav se ni živ. Jel da? Motrujem. A jeboga ti vidi čovjek 100 puta. Ne znam šta će. Motrujem. Jel da? A no, još se kećina siguran budi. 100 puta dođe čovjek. Evo ga tu. Evo je Lenke su. Ti njega. Čuje. Ovo smo srali kad smo krave čuvali, jel daš ti? Čovjek što bi još pleo. Šta ste 2 marke ti mora zati ko će ti ga stirati. I šta imao? Nakon na leđa 4 komada i 2 korpe i dosta. Na leđa i ubog. Evo moja pola. Samo štaš. Aj, jest. A bolje i ovo nego leđa. Evo zalova je Lenko. Ja ne bi mogao leđa moj. Ko ostalo? Ti si radi kvazda bio su. Ne bi matere moje mrtve, ja ne bi mogao kosta. Kad ugledam. Ono je onaj Fadu galami, čuj ga nešto galami. Ma te će on je luz to postao. Gdje nam, čuje se negdje čuvak šta? Uzam ja ovo. Vamo je dol negdje čuje se. Ne, ne, ne. Čuje se dol. Nema većeg neradnika. Od njega, od žene. Je li džemu neradnik? Ovo krivodno, što mu visi to mu otpada. Jel, što visi to je klapa. Aha, moj kjetino, moj. Jedno, pošao malo ne da radi, pola reda on i ona i gotovo. Sve mimo svi. Bila suša. Pa sve mimo svi. Pa što bi, pa hoću što su ljudi radili malo. Pa treba što ti očisti sada. Kada ja nemam malo, pa kako što ima dovoljno da šljak trefio, kada si okopo i kada si zagrnuo? Pa ne ide mu za ruku. Ali nije za neko. Ne ide mu za ruku, sulja. Za nekoga nije hoda po zemlju. Nego mi ćemo tebe da ti nama budeš presjednik. Ha? Da ti nama budeš presjednik. Jedino moraš ti, a... Neću ja, tebe ćemo, ti si ozbiljniji, stariji, pametniji. Tebe ćemo mi, tebe. Stariji, tebe. Pametni. Tebe. Ja ću za tebe glasiti. Ja ću za tebe. Imaš li namirci? Imam. Jesi se obezbijedio za zimu? Pa evo, kad god prodam, uzmi. Pa ne mogu ja ovdje
šta ću ja ovdje držati? Kad bude zima, onda mogu. Ja? Pa ne moraš ti. E, dolazit ću ti ja zimi malo ovdje. A ja? Dolazi na Stilani, kada doćemo na prelom, a kakva prelom? Da će bilo ti hladno, nisam smio ozebom. Ko te, da nisi? Sad je vruće ti. Jer dok ono uradimo... Sad je toplo, e. Dok ono kilo uradimo, onda će biti toplo. Morao sam skinuti duksacu. Toplo unutra. Ne moraš. Ne moraš, staš ti 140 maraka, ništa. Staš? Javio ti se Kukić, donator. Pa bi ja rekao doću onu nedelju, subotu. Jel slagao, jes? Nazvao me. Neću on slagati, doće. Nisam ja rekao ništa, ali nije dođe. Dobar je, pa ajde. Što? Svaka njemu čast. I njemu i one me... Ma sve jednom ne ima, pa ja... Što? Nemam ja. Ja ne mogu nikoga odvojiti. Tako. Mene su ljudi valjali. I hvala im gdje čuli gdje neću. Treba duševno reći. Ja nis mogu onaj ni onaj. I bila mi došla dvojica. Ja ovdje bio. Motorima neka. Motoristi došli. Čućeš ti. I bradanje nekako, kaže mi. Žena došla dolje do kuće i... Bradanje te traži. Ja, kaže, sad će mi njega nazvat, kaže onaj. On će, kaže, odmah sač. A neka, kaže, mi ćemo doći drugi put. I nisu više. Više nisu dolazili. Eto. Nisu više ne dolazili tijet. Hvala im. I ja, kaže, sure. He, ja. A ima fini ljudi. Ima, brate, svaka ima, im čast. Ja hodam suku, nagledam se svašta. Eto, ti hodam baš to kažeš. Ma, hajde, vole. Ima, brate, raje. A ima, da mora uzeti te naj ručak ispit tebe. To budi siguran. Uzeti te ga. Da mora ikak. Ne, moj brat. Ovo ti je. I ovo ti je što kažu. Vodu vari, vodu hladi. Vodu vari. Ne, hladaš je kopica, povećaj malo. Bije ono dobro ovo bilo, bo. Čekaj, bilo bi. Kameru. Ja dok prođe po kandi... Da malo snimam još, Sulja. Jesi joj? Ja prođe po kandi, ja prodaj Petro Šestara. Jel? Ja sam Bogom. A sad nema ljudi. Nema ljudi, jel? Ma nema, kječina ti ovo. Odaj plastika je jeba. Kinezi ste zajbali. Ha? Jeste zajbali Kinezi? Jebem ti plastiku ja. A on ne zna da mu je gori. Što? Pa štaš kumi, hajde. Nek svit radi. Ne treba nikom biti zavidan. Ko hoće raditi, ko neće. Bogom bi ja volio ležat. Nekad. Jel da? Ko svoje hanumi. A ne moram kod hanumi. Ne da ti hanuma blizu sebe, neka. Ja, evo. Imam sada. Samo ja zimus ne salazi. Samo ako ovo sredi. Veliš, ne salazi zimu. Ne salazi Sulja. Nemoj salazi. Samo će Sulja onaj... Vreću brašno onda kupiti i ulja i... Sam sebi kuhat. Ta ću ja zimu snijeg gazat. I ovako sam... Samo šao helat. Sve istruhlo. Ma jeboga, svako nije. Samo kupio. Ćete naći jedno jutro ovdje u koću sa Suljo isto... Ništa ti ne reci. Ništa. Ti znaš da je ovdje bilo... Ničija nije do zore sjela, jel? Ma, oj, brate, oj.
ti znaš, dobro, svak je oro do jednog stane, kaže, ne dalje. Ne dalje, tako je sulje. Oni kaže. I ovo je. I to je gorak, lijep sulje. 10 puta ona dođe čovjeku pitu ruku, a gleda, nema šta biti. Nema šta biti, ona mušterija to opet ucijenjiva, mora li jeftinije, kaže. A vidi posla, gledaj. To kažeš ti da mora džaba bije. Daj mu džaba. Daj mu džaba, jel? Evo jebno. Daj mu džaba, rađe, nemoj me cijediti, jel sulje? Hoću onima dvima hanumama opast. Hanumama opast da ih obradujemo. Nek se jave, da sam zaboravio me prije. Samo, reci, kad budeš tamo išao... Nime ću ja svadbu tamo ubrzo. Pa šta ti kažem? Pa ćemo... Pa ću poslat. Hvala im. A lipa ti ovdje priroda, suljo, ovo nema nigdje. Nema, ovo... Jel ti vidiš, zajtra, kad ustaneš, pa ne tica crkuću. Ja, šta nema, jel? Ajde, jedan. El jebi ga. Jebi mu vraga, kiče. Otelo se živit, suljo. Gdje je Bogan? Otelo se živit, nema. U nas jeste ovdje. Nema, bale ti, evo, peto vidiš. Sveto dana, 75 maraka. Ja. Znači, 10 maraka nema. Nije ti lako. Ja ti se divim, suljo. Nema ni 10. A da nema gotovine, ne bi mogao ima ni pemara. Ja moraš jedan dan odvojiti da ovo doneseš, sjećaš u šumi. Moraš. Nije samo, ne pada ništa s nebesa, jel su? Mora, Boga mi, što ti kažeš jedan dan, moraš odvoj sebi. Da doneseš, sjećaš. I onda heptu dana radi, evo, 9 oplu za heptu dana. Mogao sam više, ali... Ušao drva malo da gonio, vidiš? Ja vidim. Dok ona mognem dotreti. Da malo ovu prirodu snimim. I jebi ga. Da malo, ja tako je, da malo snimim ovo. Evo jesen ide. Da malo snimim Kruševicu. Za ove naše gledalce, dobro ne znaju svi ovaj kraj, ovo Bugojno. Sad ću snimiti jedno mjesto, zove se Kruševica. Tu je bilo srpsko selo, ljudi su odseli prije rata. Slabi su uslovi bili za život, nije bilo struje, vode, put, daleko i morali si napustiti to selo. Bilo je možda 10-15 kuća. I ostalo, evo vidite, livade su ostale, niko to ne obrađiva više. Iza ovih livada je selo. Sam trenutno ja ne mogu snimiti, ne vidi se. Eto. Znači, selo, srpsko selo je bilo, zvalo se Kruševica. To je bila moja livada, prodao sam je za 300 maraka, neće niko, samo da je se kotaršim. Eto. Dole je Bugojno iza ovih borova, neki 13-14 km možda ima. Hajde dobro, malo se snimio sulj. Šta pričaš? Ne sprečavam govada. Nema tamo nikog više. Nema nikog. Ona odaše sama, ušla... Niko kod njega nema. Selmača? Niko. Ona sama... Do 8 sati pas, od 8 sati odaše uštala. To je Selmača sam... naučio. A? Selmača naučio. Pa jo. Dobar je robi, vidi tvoje robi. 9. 75. Dobar si. To je dobro. Nemoj mi galamit sad, odmah na mene galamit. Ma ne galamit, ali vidiš dobro, šta nam je dobro? Tu je zahira tvoja, vidiš? Jeste. Evo ima šoraha, tuca šorahe. Ma nije, to sam bio nabim onoj, onoj kukčovoj. Vidiš, kukčovoj onoj bio nabim.
za baklave i nije došao. I neće niti. Nabro za baklave, jel? Pa ja je morao. Pa imam, vidiš čovjek valjava i jebiva. Jes dobar momak. Nema ni krvi, bol, nema čega. Nema, kakva krv, nema u tebi ništa. Šta čega vidiš? Nema u tebi salameta, sulju. Pa ima. Šalim se. Šta si ovo napravio? Pa muhalov. Pa muhalov. Isto lopa. Isto pa lopata ja. Sulja i kolika je. To kad sam gore bio. A vidiš ima. Imaš pravu, jel? A to je... Ovo si ti pravio. Ma ja gore kad sam bio unoj. Bajti. Ja. To ti je tranzistor tvoj. Evo moj, brate. Vidiš ti. A jes me čovjek gleda. Ej, jesu, gledaj mu. Ej, jes ti u radiju, prošaru. Ej, jes, brate. Ni sebi, ni drugom. Pa je ovo, ovo je dobro. Čuo? Ja. To nije donio nožove. Pa nosi kameru, ponesi svoje stvari, šta je? Čekaj, trebamo mi bolje tući raditi. Da ti ja ne bi nosio nože još. Da. Ula su ulje njegove radionice. Nema, ne znam. Ja. Dosta. Eto, ja sam te malo posjetio, snimio, očani gledaoci malo da te vide sulju. Hvala im ti, čuli ti ne čuli. Tako je, ne moraju ni čuti. Kad ti ne čuješ, ne moraju. Oni su meni valjali, njima hvala. Pozdravit ćemo i pa se opet jest. Čujemo i vidimo druge prilike. Hvala im dao, sve najbolje. Tako je, moj sulj. Eto, imate, dragi gledalci, imate pozdrav od Kečine i Sulje, iz Bugojna, iz selo Pavice, eto. Jest. Vidimo se, čujemo se. Nek mi je Bog na pomoći. Želimo vam sve najbolje. I od mene. Tako je, Sulje. Pusti ga. Evo vam ovaj bret. Evo. Evo vidiš. Nema ni krvi, vidiš. Nema krvi. Evo ja vidi. I to da. Malo što ima ritko. Nema. Ritko. Nema, moj. I zapranu sedam voda. Ha? I zapranu sedam voda. Jes. Nema, moj. Ovo će se reći maraka, haj ostane živjet. Haj. Ma javit će se neko, moramo te pogura sulja. Da te neko malo počasti. A hvala je ko poslu, hvala mu koji ne poslu. Tako je, tako je. Da mi ovo završ, kičina još. Vidiš ti. Ne bom ne ovako bilo da se... Neću ovaj kući do godine, ono ne pomete. Moraš pomest pa vidi brloga i jadna. Što? Oći šograj se tove, sulja. Ne idem ja kući dok ovo ne očisti. Moš ograj se tove. Ha? Moraš ograj se. Pa pobiža kući zavidila. Ne ima ona, ne mreš ti ovdje ograj se tjerovani moj. Ne mreš ti ograj se tove. Pobiža kući zavidila. Pa biži. Ne mreš ti ovdje ograj se. Ne mora, vidiš. I čekaj drugi put dođeš. Sad sam te iznenadio, nisi znao da ću ti doći. Pa ne, kako ću znat? Ta ja znam, niko... Put ko hoda, jel? Ma ja, niko hoda, nek hoda. Samo neke zdrav viži. Eto, dosta za danas. Ćao, dosta. Doviđenja, vidimo se. Hvala i... Hvala našim gledalcima što nas prate i gledaju. E, jest. Hvala se našalimo, ja i Suljo. Pa moramo. Nemojte nam zamjeriti.